Da li predsjednik Nikolić treba da potpiše zakon o saradnji sa NATO paktom? Ne znam to, ne razumijem su politiku. Ja mislim da ne bi smeo da potpiše. Ne da bi trebao, nego ne bi smeo da potpiše. To nas ne interesuje, NATO nas ne interesuje. Dosta je bilo što su nas njih 19 zemalja tukli i mi nema šanse s NATO-om da idemo. Ne. Zašto? Zato što taj NATO je nama nano velika zla i to za prekratko vremena. Ja znam da navijam za njih i to je to, ništa drugo. Za Vučića pogotovo. Šta mislite, da li predsjednik Nikolić treba da potpiše zakon o saradnji sa NATO paktom? Pa mislim da ne. Pa ja mislim da ne treba, mislim, pošto nismo ni ušli u Europsku zajednicu, ne treba ni u NATO pakt. Zašto? Pa ja mislim da Srbija treba da bude nezavisna država. Da ne zavisimo od nikog, mi imamo te kapacitete. Evo, Švajcarska je 200 godina kao država postoji, nije ni u NATO paktu, ni u Evropskoj zajednici, nigde, samo za sebe. Ako ona može, a mi imamo bolje, kako da kažem, prirodne uslove da živimo, nama ne treba ni Evropa, ako hoćemo da radimo, radit ćemo u Srbiji. Opkoljeni smo sa svim koji su, evo, Crna Gora, kuca na vrata NATO-u. Ja mislim da se to kosi sa pravilima Ruske, sa Rusijom, slavenski narod. Mislim da to Nikolić neće potpisati. Jer to se kosi sa našim pravilima, našim slavom. Mislim da ne. Zašto? Pa zato što imamo zaista debele razloge da ga ne potpiše. Mislim da ipak treba da se čuje i naš glas. A pogotovo zbog pokoljenja. Sad nije bitno šta je bilo, ali šta ćemo im ostaviti. Pa imajući ranije njegovo razmišljanje o tome, ni slučajno da mu to ne pada na pamet. Pogotovo ne pitati narod na takav način. To je krajnji bezobrazluk i nepoštovanje naroda. Bože, sačuvaj. Ni slučajno. Ni slučajno. Ne treba. Mislim, može da sarađuje, ali ne da idemo mi kao zemlja u NATO. Pa. Ne treba. Zašto? Pa zato što se NATO pakt bombardovao, zato što imamo bolje prijatelje od Zapada. Zbog toga. Ne, nemojte me pitati. Ne bi dao odgovor. Ja i ne podržavam. Eto tako, mislim da ne bi trebalo da potpiše. Zašto? Zato što je što će se u tom slučaju možda zameriti sa Rusijom, koji su nama veliki prijatelji i mi od njih faktički živimo, znači da bolje da to ne radi, jer Rusi nisu za to.